Dakle? Dozvoli da godišnicu našeg poznanstva obeležimo jednim vereničkim prstenom. Svetislave, otkud ti? Zaboravila si me. Zaboravi ti mene, molim te. Ranka! Poznaje li neku Svetislava Stanojevića? A vi, gospođo? Poznajete li vi ovog čoveka? Ne, ne poznajem. Nikad ga nisam videla. Hajdemo, Dušane, ovo je strašno. Dušane, ne mogu te lagati. Taj čovek je bio moja ljubav. Ne da poljubi tatu. A gde je tata? Bože, Dušane, zar možeš ići toliko daleko da mrziš svoje dete? Moje dete? Tebe ćemo, Nedo, poslati u jedan devojački zavod u Austriji. Mislila sam da prvo maturira, pa da je damo na studije. Jeste. Pa da kao kćer bankara bude plen studentske mangoparije. A zašto tata u zavod? A šta bi ti? Pa ja sam mislila isto da prvo završim gimnaziju, pa onda da upišem studij. Šta je tebi? Zapamti da te ne mogu mrzeti ni tebe, ni tvoju devojčicu. Samo jako želim da bude srećnija u životu od majke. Gledajući njene tople okice, toliko sam puta zaplakala što nije tvoja kći. A gde je Neda sad? Poslali smo u jedan devojački zavod u Austriji. Da uči jezik i klavir i da stekne lepe manire. Gospodine, neću da okolišam. Ja sam došao da tražim ruku vaše kćeri, Nede. S mesta izađite napolje. Izvinite, da li bih mogao znati zašto? Marš napolje! Napolje! On je testamentom sve ostavio meni, ali pod uslovom da oženim vašu kći. O Bože. O Bože, kako je to bilo jako u njemu. Preklinjam vas, pomozite mi. Čak i da je tu, ja ne bih mogla ništa učiniti protiv volje moga muža. Dobro. Onda ja prosto moram nešto preduzeti sam. Milom... ili silom. Thank you.
Dobar dan. Je li Neda kući? Tu je, sprema se. Gde je ta bečka mustra? Evo, gotova sam. O, pa što se ti toliko lickaš? Hoćeš da budeš najlepša na mom žuru? Ti si, Olga. Morala sam lično da dođem da vodim princezu kod nas na slavu. A kad ćete vi doći? Mi ćemo sutra na Paterice. Ja imam neka posla. Hajde, Nedo, odvoj se više od toga gledala. Evo, gotova sam. Hajde. Doviđenja, kumovi. Doviđenja. Lepo se provedite. I ko će biti kod vas na slavi? Biće lepe mlade gospode. A ti nemoj da budeš bezobrazna. Drži se podalje od onoga na koga ja bacim oko. Nadam se da si se u tom institutu naučila lepim manirima. Ma ne, brini ništa. Nego šta ima novo u gradu? Vidiš onaj balkon sa cvećem? Da. A jel vidiš onu devojku na njemu? E, to je ljubavnica tvog oca i on je kupio tu kuću. To ti je najnovije u gradu. Jadna moja nesretna mama. Boga mi, gospodin bankar tako nemilice razbacuje pare da će vas brzo dovesti do prosjačkog štapa. Propalice jedna, mrzim vas. Ne budi smešna, idemo. Otkuda da se vi zovete Neda? Pa ne znam, tako su mi dali ime na krštenju. A da li je to srpsko ime? Morala bih da pitam mamu. I ti gledaš Nedu. Neda Pavlović. Svi se oduševljavate njome i šetkate ispred njenih prozora. Što ste se zaludili za tom glupom pansionatkinjom? Pa što, si je pozvala? Ali smo neki kumovi i moram da je trpim. Još da je šetkam s njom da je pozivam na žur. Šta biste mi rekli kad bih vam izjavio ljubav? Razumem. Treba vam vreme da mi odgovorite. Pa jeste. A hoćete li doći preko sutra na bal? Hoću. E pa, pogledajte dobro u svoje srce pa mi kažite preko sutra na bal. Hoćete li? Mogla bih vam reći već na ovom žuru, nego stid me. Zašto, pobogu? Pa zato što nikada nikome takve reči pre nisam kazala. Hoću da budem otvoren sa vama. Jedino bih sa vama želeo da stanem pred oltar. Ako me volite, zaprosit ću vas od oca. Ali prvo moram da čujem vaš odgovor. Moj ujak, doktor Stanić, dobar je prijatelj vašeg oca. On će mu u meni reći lepo. Ostala je samo vaša želja. Vi mi se dopadate. Volim vašu spoljašnost. Vaše divne okice. Tu lepu, mekanu kosicu. Kažite. Kažite nešto. Ne umem ja da kitim tako kao vi. Radiš? Evo, sređujem kosu.
Jesi li pri kraju? Trebalo je to jutros da radiš. Samo još malo, znaš kako mi se lepo uvila. Nijedan frizer ne bi mogao da mi napravi ovako lepe kovrče. Lepa ćeš biti u ovoj ružičastoj haljini. Moram biti lepa, ovo je moj prvi bal. Kosa ti je divna. Ja i ti, mama, izgledamo kao drugarice. Da, samo se vidi da je jedna drugarica dosta starija. Ne, nego se vidi da si ti tužna. Ti nisi srećna, mama, kriješ to od mene. Bože, Neda, otkud ti to pada na pamet? Kako da nisam srećna? Ja znam, mama, šta se u tebi dešava. Tebe tata vara. Ko je šta? Ostavi takve razgovore. Znam to, ja zbog toga ne volim tatu. To nikad ne smeš da kažeš. On je tvoj otac i ti treba da ga voliš. Gde on ide i šta radi, mene se više ne tiče. Ja znam, mama, ko je njegova ljubavnica. Videla sam je. Bila bih u stanju da je ubijem. Ne možeš ti od mene ništa da sakriješ, pa čula sam, jutro ste se raspravljali u sobi, on ima nekih nezgoda u banci. Neda, svi ljudi imaju nezgoda. Tako je vreme, krize. Lepa moja mamica. Da li sam ja nasledila tu tvoju divnu dušu? Ne želim ti to. Bolje da budeš čvršća. Bojim se za tebe. Nego dosta priče. Koliko je sati? Pa kad će tata da dođe? Posle 8 već treba da krenemo na bal. Možemo i u 9. Lepa ti je haljina. Pisala sam Amerikanki Mary da dođe k nama u goste na leto. Neka se. Tata ti to neće braniti. Dogovorile smo se i da ja odem k njoj. On neće dopustiti tako putovanje dok se ne udaš, a mlada si da na udaju misliš. Pa kako, napunila sam 18. godinu. Da se nisi zaljubila? Pa ne znam kako to da opišem, ali dopada mi se jedan oficir. Oficir? Da. Kod Olge kuma Vukine na slavi pravio aluzije na brak. A želeo bi, znam, Nedo, ali njemu mora da se da 80.000 jer on kao oficir mora da položi kauciju. Pa valjda bi tata mogao da položi kauciju za mene, on je direktor banke. Ne znam ja njegove račune u banci. Svi misle da smo bogati, a ja sve više počinjem da sumnjam u to. Znam samo da puno troši, a uvek prebacuje za sve što se u kući potroši. Pitao me taj oficir zašto ste mi nadenuli ime Neda. To je bila želja tvog dede. On je bio profesor istorije i pričao je kako se sestra cara Dušana zvala Neda. Kao što vidiš, imaš staro srpsko ime iz srednjeg veka. Voleo je kad si se rodila i uvek ti je tepao moja mala vlastelinka. Nedo! Nedo, jel si tu? Olga, otkud ti? Pa rekla sam ti da ću doći da vidim tvoju balsku toaletu. Jel ti gotova haljina? Jest. Da vidim. Vrlo je lepa. Zbilja ti se dopada? Dopada mi se. Mi ostali izgleda nemamo šta da tražimo na balu. Mani šalu. Samo da te upozorim nešto. Jel znaš ko je zaljubljen u tvog oficira Branka? Ne znam. Zagorka Matić, ona studentkinja filozofije. Sad će da diplomira i hvali se da joj ne treba kaucija za oficira. Ta se sprema da nasrne na njega.
Ja verujem da je on ozbiljan i čestit mladić. Ti si naivna devojka, Nedo. Tebi su svi idealni. E, moram kući, uzela sam iz naše radnje neke svilene čarape. Kada dolazite na bal? Prvi sigurno nećemo biti. Bolje da svi mene očekuju nego da ja sve devojke sačekujem. Što si se tako uzbiljila? Ništa. Što sam rekla ono za Branka? Ma šta se to mene tiče? Nemoj da mu veruješ ma šta ti kazao. E, bolje uvijek imaj nekog rezervnog igrača. Vidimo se na balu. Ko je to bio, Nedo? Kuma Olga. Šta je htjela? Ma ništa, samo je došla da mi pokvari najveću radost. Pa to liči na nju. Olga je pakosna, ona i svoje sestri zavidi. Prestala, Nedo. Bolje da slušamo radio. Obuci se, vreme. Sad će tata doći. Pogled. Divna si. Prosto ne mogu da te poznam. Mama, jel ti to plačeš? Naviru mi suze od radosti što si tako lepa. Što si moje dete. Ali si se ti raznežila. Sjetila sam se svog prvog bala. Kao studentkinja u Beogradu. A Bože, što nema Dušana? Već je 7:30. Bosiljka! Izvolite, gospođo. Trkni do banke i vidi da li je Dušan tamo. Ako ima neku sednicu, kažemo da odmah dođe. Odmah, gospođo. Ovo kao da nisam ja, nego neka druga devojka. Zbilja. Kao da se neko novo biće odvojilo od tebi, smešiti sa čarobnim očima.
pomogu. Čoveče, kažite nešto. Nažalost, nemam ništa dobro da vam kažem, gospodine direktore. Banka je prosto bankrot. Dugovi su na sve strane. Ja ne vidim nikakvog izlaza. Ja ga vidim. Desilo u banci, gospođo. Šta se desilo? Govori šta se desilo. Ubistvo. Ubistvo, gospođo. Koga su ubili? Govori koga su ubili. Ne znam koga. Ubistvo ili samo ubistvo. Nedin otac je izvršio samoubistvo. Jadna Neda. Baš je večeras mora da se ubije. Pokvari nam bal. Daj, Olga, ne budi zla. Šta je sa Dušanom? Pa sačuvaj nas, Bože, samo nesreće. Mama, ja ću s tobom. Ne, ti nećeš ići, ostani tu. Ko to kuca? Ko je? Službenik! Uđite! Gospođo, gospodin direktor se slučajno ranio. Ranio? Da. Nije, vi krijete, on se ubio. Govorite, šta se desilo? Kumo, nesreća. Čim se čuo, dotrčao sam. Zašto to da uradi, kumo? Mrte vi, govorite, šta je s tatom? Mama! Bankrotstvo bankara. To vodi u strašno bešćašće, u prezir, u prokletstvo. Između robije i smrti Dušan je izabrao kao časnije smrt. Da li će doći posla ono drugo? Njegova smrt neće moći da iskupi propast mnogih ljudi. Po meni. Samoubistvo direktora banke je manje tragičan slučaj od propasti koje će zadesiti mnogo. Može se reći da je srušeno jedno bogatstvo. Društveni ugled jednog čoveka. Nažalost, već se otkrilo da se iza zakulisnog bankarskog života krilo mnogo nečasnih radnji. Krahirale su dve trgovačke kuće iz varoši. A koliko je tek mnoštvo ulagača upropašćeno? Znam. Ubio se čovek, šta ćeš? Taka mu sudbina.
A možda i nije bio kriv. Ja uvek strepim od tih trgovina i špekulacija. Gde god čovek radi s parama, može da nastrada. Neprestano se čuje kriza, pa možda je ta kriza svemu i kriva, gospod je ubio. Njega nema ko da žali. A neće imati milosti ni prema njegove ženi, ni kćeri. Pa dobro, možda će mi se naći samo najbliži. Ja sam im kum, ja ću im se naći. Idem da porazgovaram s Rankom. Ranka, izvini za trenutak. Slušaj me dobro. Skloni sve stvari iz kuće. Koje stvari? Prvenstveno dragocenosti. Nakit, srebro, ćilime. Sve će popisati i prodati. Pa gde ću s njima? Čim odu gosti. Ti idi kod komšinicu koje imaš najviše poverenja, pa skloni kod njih. Mama, šta se to dešava? Ništa, Dušo, ništa. A ti ćeš, Nedo, kod mene. Kod nas. Da bar ti ne gledaš svu nesreću. Pa kakva nas to još može nesreća snaći? Ti ćeš biti pošteđen. Dobro je da su te sklonili kod nas, da ne vidiš vašu nesreću. Videla sam ja mnogo veću nesreću od te na koju ti misliš. Hajde, bogati, pa nećeš valjda kukati za vašim skupim stvarima. Ne sačinjavaju one sreću u životu. Ma ne žalim ja za bogatstvom, pa ma ja ga nisam ni osetila, niti sam umela da ga cenim. Ti si, draga moja, živela kao opasa na zidinama i nisi znala šta je preko tih zidova. A sad se taj zid srušio kada je moj tata umro. I sad si se, Bog me, našla spred neizvesnošću i mnogim patnjama. Ne slušaj, Nedo. Ja sam videla onolike ljude na sahrani kako sa suzama u očima saučestvuju s vama. Pa mnogi su imali suze, ali ja sam naučila da gledam svet bez maski, uprkos tim njihovim suzama. E sad, jedino je sigurno da onaj oficir više neće moći ni da pomisli na tebe. Olga, ne budi zla. Pa nisam zla. Zaboravljate da oficiru treba 80.000 kaucije. Ovde je Nedin klavir. Ovde je poslednja stolica. Nemoj, Ranka, toliko da očajavaš. Dete moje, ima toliko nesreće u životu. Gde ćemo sad nas dve? Moramo da napustimo kuću. Na svu sreću ostala ti je kuća od oca. Od čega ćemo da živimo? Pa tamo ima dva stana, 500 dinara imaš od kirije. Ne da je dobro i pametno dete, moći će da daje časove. A mogo bi naš Jova da je zaposli kod njega u trgovini. A to će teško biti dok se ovo prvo ne preživi. Rekla sam sinu da vas pozove u našu kuću, da vas skloni za vreme prodaje. Ranka, nemoj da plačeš. Pogledaj ono tvoje detešce, ajde. Ti si bar nešto proživela. Imala si lepih dana u životu. Ono jadniče, tek što je ušlo u svet, a tolika nesreća. Prokledaj novac. Ćuti, Ranka. Ako ne da bude imala sreće, udaće se i bez imanja.
Vidiš, Nedo, vidiš kako ljudi se učestvuju sa nama. Da, samo kada u njihovom sažaljevanju ne bi bilo ni podošta. Nemoj tako. Drugarice su prijatne prema tebi. Da, pošto im Neda više nije suparica. Ajde. Ajde, šta si stala? Dok su naši sve prodali, njegova ljubavnica sedi u svojoj vili. Šta ćeš? Niko je nije mogao pokrenuti. Kuća je na njeno ime. A tako su bili ružičasti moji devojački snovi. Tek sam krenula ka životu i sreći. Pre pola godine rekao je da će da zida novu kuću veću. Lagao je. Sve bi mu mogla oprostiti osim gnusnih laži. E pa, dobrodošli u dedovsku kuću. Ja se ovde samo vraćam. Otišla sam u veselju, evo. Vraćam se tužna. Sa ovo nešto malo stvari što nam nisu uzeli. De, gospa Ranka, pa ne očajavajte. Nek smo mi živi i zdravi. Mi smo tu da pomognemo ako nešto treba. Mislim, dok se ne smestite i obiknete. Tako je. Znači, nema mesta za očajanje. Deda vam je ostavio sasvim pristojnu kuću. Ja sam od uvek voljela ovu dedinu kuću. Mene ona podsjeća na moje devojačke snove. Hvala vam, ljudi. Hvala na lepim rečima. Hajdemo, Nedo. Ja sam to samo onako. Pa nemojte, nismo bez para. Ako. Doviđenja. Doviđenja. Vidiš, Nedu, ljudi se osjećaju. Se osjećam, ali pre nego gospoda. Čudi me da nisu prodali i ovu kuću. Prodali bi nju, da je nije moj otac ostavio tebi. Tvoj deda, stari profesor, te obožavao. Nije ti dao samo ime sestre srpskog cara, nego i ovu kuću. Moje Nedi, moje mile vlastelinke, ostavljam ovu kuću. Govori još za života. O Bože. Kako su moje lepo živjeli i voljeli se. Koliko divnih praznika, slava, Božića, Uskrsa. Te moje. Šta ćemo ti i ja sada? Ja ću da radim, mama. Pa šta, zar je malo devojaka koje nemaju ni oca ni majke, pa same se snalaze kroz život? Ništa mene nije stid da radim. Samo da mi ti ne budeš tako očajna. Šta je sa onim oficirom? Voli li te? Pa i da me voli, zar bi me mogao uzeti? Kći bankrota i samoubice. Bože, ništa nisam znala o njegovim računima za njegove života. Tek sam posle smrti sve doznala. Koliko prljavih stvari. Trudila si se da meni ništa ne odaš. Pa nisam htjela da te razočaram. A ja sam sve naslučivala, mama.
Čuvat ću je kao uspomenu i kao relikviju. Rešavam se da tražim mesto nastavnice. Ali ne znam šta da radim, ima toliko diplomiranih studenta koji čekaju mesto. Ma pusti sad to, mama. Pa moramo se razmišljati šta da radimo. Imamo 500 od kirije. Istina, ne plaćamo stan. Pa ja ću da radim. Držat ću časove nemačkog i klavira. Kome ćeš da daješ časove u ovoj palanci? Pa učila sam u zavodu još da vezem, da pletem. Znam pomalo i da štrikam. Štrikaću džemper. Eto. Dobar dan, gospođice. Dobar dan. Video sam vas iz svoje sobe kada ste išli na groblje, pa sam čekao da se vratite. Molim vas da primite moje saučešće. Hvala vam. Nigde vas ne viđam i nisam bio u prilici da vas sretnem. Tako me je zaprepastio onaj događaj. Šta da se radi? Čuo sam pucanj. Otišao do banke i, nažalost, bio svedok tragičnog prizora. Naravno, na zabavu nisam otišao jer nisam imao što da tražim bez vas. Da, eto, nisam imala sreće da odem na svoj prvi bal. Pokušao sam da vas nađem, ali vi sada stanujete na drugoj adresi? Da, stanujem u kući koju mi je ostavio deda. To je jedina koju nisu mogli da prodaju. Šta ćete? Čovek mora da se pomiri sa onim što ga snađe u životu. Ja sam uvek mislio na vas. Na vas je sve to moralo strašno da utiče. Zato i ne znam da li je umesno da vas sad upitam ono što sam želeo da čujem na zabavi. Vi želite da znate da li vas ja još uvek volim. Pa, znate, u moj život su se upleli nečasni poslovi moga oca. On je mnoge ljude unesrećio propašću svoje firme. Vi ste oficir, vama za ženitbu treba kaucija. Da. Da se oženim vama trenutno ne bih mogao. Žalim vas iskreno, ali ne smem da vam budim i dajem ikakve nade, bar za sada. Potpuno vas razumem. Gospođice, ja sam dobio premeštaj. Idete odavde? Idem. U Beograd. Lepo. Želeo sam da ovde ostanem, ali moram ići tamo gde me premeštaju. Pisaću vam. Hoćete li da mi odgovorite? Odgovorit ću vam. Iščekivaću vaše pismo. Smem li da vas otpratim do kuće? Pa smete ako vam nije nelagodno. Zašto bi bilo, pobogu? A otkada je moj otac zavio mnoge u crno, ceo svet nas mrzi. I mene i mamu. Pa ko može vas da mrzi? Šta ste vi krivi? Vi ste dobra devojka. Nemojte tako tragično da shvatate život. Vi ste još mladi. Da vi znate koliko je meni teško. Nisam nikada znala da će život biti ovako svire prema meni i mami. Zbog. Nećete da vas pratim? Nemojte. Hvala vam na lepim rečima. Sećat ću ih se. Zbog.
Edo, šta je bilo? Što si plakala? Ma ništa, samo sam pustila koju suzu na groblju. Nemoj od mene ništa da kriješ. A dobro, srela sam i onog oficira. Šta je bilo? Ma ništa, samo me je rasplakao. Ajde, nemoj da si tužna. Dobila si pismo od Amerikanke Mary. Je li moguće? Gde je pismo? Eno ga na stolu. Šta kaže? Kaže da će doći u julu da nas poseti. Jo, kako mi lepo piše, mama. Kaže da se ne sekiram što smo izgubili našu lepu kuću. Ona će me voleti kao i pre. Amerikanci, to je praktičan svet. Oni nisu sentimentalni kao mi. Tamo nije ništa čudno da bogataš propadne i postane siromah. John me pozdravi. I on će doći. Samo ne znam kako da ih primim ovdje. Kumanica nas je zvala da idemo kod nje na njeno imanje, na selo. Ima i reka, možete se kupati. Tamo bi mi se sigurno dopalo. To je izvanredna ideja, ali treba da pitam Kumanicu. Ona neće imati ništa protiv. Čim njeni odu na more, mi ćemo na selo. Kako da se toj ženi zahvali? Ispletio nešto. Pokaži što si naučila u zavodu. Vidi, snajke, šta je Neda isplela za tvoje ćerke. Pa jo, što su lepi! Pa kako ti to samo umeš, Nedo? Slali su je čak u austrijski zavod da to nauči. Mogle sve to da nauči i ovde. Ćuti, nevaljalice. Bolje joj reci hvala. Hvala. Ma ja sam to onako, čisto da ne sedim besposleno. Mi sutra idemo na more, što ne pođeš sa nama? Ja nju i Ranku vodim na selo. Čekaj. Evo. Pa šta je ovo? 200 dinara. Pa nisam ja to za novac, kumo. Baš zato. Uzmi od tvoje kume. Hvala. Doviđenja. Sirotica. Žali devojka oca. Vraća se s groblja, a prati oficir Branko. A ti je bakice veličaš. Otac joj se ubio, može da jurca. Jao, pogana li jezika. Krivo ti je što oficir ne gleda tebe, nego Nedu. Pa kad svi znaju da se njemu Neda od uvek dopadala, što si tako pakosna? Nemoj da laješ. Ja pakosna. Svi ste ubrazili njenu lepotu, nije ona ništa. Kakav ti je to rečnik, devojko? Ne laj. Bože, fina devojka. Pa što me ujeda? Ne ujeda te, nego ti lepo kaže da zavidiš Nedi. Samo ne znam na čemu joj zavidiš, na njenoj nesreći. Dosta, baba, nemoj više da me jediš. A što vi, majko, stalno sa Olgom nešto raspravljate? I samo nam popujete ovde po kući. Olga je osetljiva i nervozna. Besna je ona, ona je besnulja. Ma kakav to bez? Pa bi vi htjeli da mi živimo kao što ste vi nekad živeli? Drugo je vreme sada. U moje vreme su se poštovali stariji, u nevolji trčali jedan drugom da se nađu. Tvojoj ćerki je krivo što oficir ne gleda nju, nego Nedu. Ma kakav oficir, šta ima Olga da zavidi zbog nekog tamo oficira? Pa njoj će otac da da 100.000 i ona može da bira. Inženjera, doktora, kog poželi. Prvo da joj kupiš pamet, pa onda muža. Jer nijedan muž neće trpeti da mu žena kaže ne laj, nego će ga pesnicom preko nosa. Uvek smo svi sedeli ujutru na onom doksatu. Mati bi donela slatko i kafu. Imali smo kanarinca koji je pevao. A na onom prozoru je uvek sedeo mačak beli. Tata imao nožić kojim je sekao hleb u mleku i taj nožić je zvao moj zubi. Lipo bi se rasvetala, sva je bašta mirisala. Sećam se, pričala si mi kako bi deda došao sa pijace i rekao babi, Jelena, vidi, kupih petla za 3 groša ko će umrka. A ko je ona devojka? Kod učitelja na stanu jedna starija devojka, poštanska činovnica.
ceo svoj život od jutra do večeri radi u pošti. Nije imala kavaljera, niti se ko za nju je interesovao. Baš čudno. Imala je tako lepe oči, morala je biti lepa devojka. Tako ću i ja, kao i ona, da budem stara devojka. Strikat ću džempere, krpiti čarape i brojati dane od 1. oktobra. Ne pričaj svašta, Nedo. Ajde, idi, obuci se, nemoj tako da sediš. Ajde, obuci se. Hladno je. Ajde, obuci se. Ovde lepo za kupanje. Samo ima virova. Baš mi je drago da sam ponela kupaći. Samo se pazi virova, molim te. Mama, nisam dete. Osjeća se miris zrele pšenice. Julija na selu sav raspevan, zlato na zrelo klasja. Hvala vam, kumanice, baš uživam. Da malo zaboraviš na nesreću. I tugu za oficirom. Toliko je utisaka na selu koji osvežavaju, da ne mislim ni na prošlost, ni na budućnost. Baš me raduje što je dobila boju. Ranka. Ranka, raduje me što je dobila boju, a mislim da je bolje raspoložena. Neda. Pa lepo je. Uživa u suncu, zelenilu, zrelim voćkama. Što se smeškaš, zlato moje? Strašno se radujem što će doći Mary i John. Već su stigli u Beograd. Ljubazno je od vas što ste dozvolili da dođu. Ako je John zaprosi, nek se uda za njega. Mislim da se on njoj dopada samo kao drug.